Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljeva. Ovo je emisija Otvoreni ekran. Kada kažemo Slovenija, koja vam je prva asocijacija? Nama, malo starijima, je sigurno prva asocijacija nekadašnja republika u državi u kojoj smo živeli. Pa onda nam je asocijacija Triglav, Bohinj i Bled. Opet nama, malo starijima, i neki jako dobri muzičari, neke jako dobre rock grupe iz Slovenije, kao što je bila grupa Septembar ili Lačni Franc, Zoran Predin, neki se čak sećaju i Majde Sepe i Lada Leskovara. Sećamo se sjajnih sportista zbog kojih smo bili ponosni u tadašnjoj Jugoslaviji, Miroslava Cerara ili Ive Daneua, košarkaša i onog prvenstva, svetskog prvenstva u Ljubljani kada smo prvi put postali prvaci sveta u košarci. Zaista divne asocijacije, bar za mene, a verujem i za većinu vas koji nas večeras gledate. Ali kada kažemo Slovenci, ovde u Novom Sadu prva asocijacija nam je Društvo Slovenaca Kredarica. Mislim da sam dobro akcentovala. I zaista mi je zadovoljstvo da večeras kod nas u studiju pozdravim predsjednicu upravnog odbora ovog društva, gospođu Elzu Ajduković. Dobroveče i dobrodošli. Hvala vam na pozivu i dobroveče. Mislim da bi mogli i slovenski da govorimo, ali opet ćemo ipak srpski da nas vi razumiju, mada su to vrlo slični jezici i lako bi se tako razumeli. Evo, povod za vaše gostovanje večeras je već tradicionalni koncert koji je održan prošle subote. Pa ako možete nešto da nam kažete o tom koncertu, kako je to izgledalo prošle subote i koliko već godina vi to održavate? Pa ovako, ovo je bio koncert 18. po redu u sinagogi, a u okviru 9. dana slovenačke kulture, znači organizujemo veće slovenačke pesme i poezije, tako da smo prošle subote imali gostovanje slovenačkih društava iz Srbije, iz Subotice, Zrenjanina, Beograda i goste iz Sarajeva i slovenačkog društva Ivan Cankar iz Sarajeva, tako da tradicionalno 18. put koncert horova u sinagogi, a vikend ranije smo imali i veće slovenačke poezije i proze, naravno, i otvaranje 9. dana slovenačke kulture smo otvorili sa 20 godina izlaženja biltena Kredarica. Znači, 2001. je izašao prvi broj Kredarice na slovenačkom jeziku, znači to je bilo pre 20 godina i evo u kontinuitetu izlazi ovaj bilten već 20 godina, stigli smo do 80. broja, tako da smo veoma ponosni bili i na to. Da. Tim povodom smo napravili jedne vrste izložbu, malo smo se podružili sa prvom urednicom Zlatom Radisavljević i sadašnjom urednicom Marijom Lovrić, popričali kako je to sve počelo i tako da smo, eto, organizovali dan slovenačke kulture. Malo sam se iznenadila, vremenu što se uključila kamera, kada ste spominjali ta društva Slovenaca u Srbiji, malo sam se iznenadila. Veliki broj je tih društava. Da, ali mi smo prvi. Znači, mi smo 97. osnovali... U februaru, je li tako? U februaru je bila ova ustanovna skupština i u maju je upisano društvo kao grupa građana u taj, kako se zove, u spisak društava. A kasnije, da kažem, mi smo pomogli i nagovorili i u Zrenjaninu i u Beogradu, a sada ja mislim da ih ima 16-17, nisam sigurna da li 16, znam sigurno, mislim da je 17 skoro otvoreno što društvo ili podružnica nekog društva, tako da nas ima dosta. Da, to zapravo svedoči o tim vezama između Slovenaca i Srba. Mogu da kažem decenijskim, ali čak i vekovnim vezama. Pa mogla bi da se podsjetimo, je li tako, mnogo je Slovenaca dolazilo u Srbiju i ranije, još
za vreme kraljevine Jugoslavije, tako je. Tako. Postoje, da, postoje više vrsta migracija. Zadnja migracija je bila u bivšoj državi Jugoslaviji i to je bilo na raznim nivoima i po, tako reći, po, što bi rekli, po direktivi gde je inteligencija dolazila i pomagala u stvaranju nekih čak instituta ili nekih organizacija. Bilo je u vreme što ste pomenuli kraljevine, bilo je migracija, u Vojvodinu su dolazili ljudi da rade s trbuhom za kruhom, bilo je, dolazili su da se školuju, tu bi pomenula, bila je u Vršcu ta muzička škola u okviru Kraljevine Jugoslavije gde ima dosta sad već poznatih ljudi koji su ovde, tako reći, ostali i posle i njihovi potomci napravili zavidne karijere. Da. Tako da ima dosta toga. I za vreme Drugog svetskog rata je bilo dosta Slovenaca koji su, da kažem, uslovno rečeno, bili izbeglice, jel tako? Da, najviše iz Dolenske. Mm-hmm. Da, najviše iz Dolenske je bilo proterano, to je bio baš plansko preseljenje iz Dolenske koja je bila pod okupacijom Nemačke. Oni su bili preseljeni u takozvane radne logore ili u porodice u Srbiji, zato imamo u Nišu i u okolini su bili naseljeni i tu su se stvorila prijateljstva, neki su se vratili posle rata nazad u Sloveniju, a neki su ostali, stvorili porodice i tako da ima i jedno, dva društva čak u Nišu i u Kragujevcu, Leskovcu, Negotinskoj krajnji. Dosta ima i, recimo, u mestima gde su bili rudnici ili gde jesu rudnici. Tako je Vrdnik, recimo, jedan od mesta gde imate slovenačku koloniju. Čak se i deo Vrdnika zove slovenačka kolonija. I sad da se vratimo na ovo vaše društvo Kredarica. Da kažemo šta je Kredarica za neke koji ne znaju, jel tako? Ja sam spomenula Triglav, ali ipak da za neke koji ne znaju, pa kažu zašto Kredarica? Dobro, akcentujem, nije... Odlično, akcentujete. Kredarica je nekih 300 metara ispod Triglava, tu je i meteorološka stanica i planinski dom, tako da smo mi... obzirom na to da imamo i naše članove koji, između kojih je Ernest Pipan bio, nažalost pokojni, koji je i pokrenuo Fruškogorsku transverzalu kao planinsku stazu, i još neki planinari koji su iz Slovenije došli ili da rade ili su potomci Slovenaca, tako da su se oni odlučili i u maju, ne u maju, dve godine posle osnivanja 97. godine je dodato imenu društva Slovenaca, je dodata ime i Kredarica. Još uvek se nalazite, vaše prostorije u Apollo centru, na drugom spratu. Kako funkcionišete? Čime se bavite? Dakle, pretpostavljam da je glavni cilj vašeg društva i ostalih društva Slovenaca u Srbiji očuvanje jezika, tradicije. Tako je. To su osnovni cilji, su negovanje kulture, negovanje slovenačkog identiteta kroz jezik, učenje jezika, obrazovanje i kroz to sve sekcije koje deluju u društvu. Tu bi pomenula, najvažniju je nastava, tako mi nju zovemo dopunska nastava slovenačkog jezika, koja deluje u okviru društva, a koju finansira Ministarstvo za obrazovanje i Zavod za školstvo Republike Slovenije. Oni finansiraju i učiteljicu koja je upućena... Ruz Lobec. Divnu Ruz Lobec, da. I na neki način brinu o nastavnom programu gde je normalno ne samo jezik i kultura i tradicija, literatura i aktualnih događaj u domenu kulture i na taj način se deca i ne samo deca. Ima i odrasli, da. Da, imamo od 3 godine pa vala i do 90 godina učenike koji pohađaju. A ko su zapravo članovi? Kakvi su uslovi da postaneš član Kredarice? Mi smo vrlo otvoreni za sve zainteresovane, budući da živimo u multikulturalnom i multietničkom, ako hoćete, nacionalnom Novom Sadu i Vojvodini. Tako nam je od
početka bilo da, pošto smo mnogi u mešovitim brakovima, mnogi su potomci na neki način i njihovi supružnici, njihova deca, prijatelji, neki su čak i članovi koji su neko vreme preživeli, živeli u Sloveniji pa se vratili i ne žele da zaborave jezik, tako da nam je članstvo veoma šareno i naravno svi su dobrodošli. Da. Ti časovi su dva puta nedeljno još uvek da, ili se to promenilo nešto? Obzirom na veliko interesovanje koje kroz svake godine se uvećava, imamo dva termina. Eto, mi smo jedini kod Rud Zlobec s kojom smo se izborili da imamo ponedeljkom i petkom to je raspoređeno po grupama u odnosu i na znanje i na starost. Tako da imamo od početnih do onih koje ona zove već kao prevodioci, usavršavaju se. Tako da imamo i od najmlađih i do studenata, srednjoškolaca. Tako da ima, kažem, ima ih. Oko 100-stotinjak ih ima, trenutno ne dolaze svi uživo zbog ovih uslova. Da se korone ne ponavljamo. Malo su razređene grupe upoštujući mere, tako da neki slušaju i online. Da. E sad, ono što me zanima je kakve su pre svega veze sa matičnom državom? Sad ste spomenuli, ali tako, da vas podržava u ovoj vašoj ideji da... Da, osim ove dve institucije koje sam pomenula, u 80%, tu se misli na finansijski deo, nas podržava Kancelarija Vlade Republike Slovenije u dijaspori, koja nas finansira kroz projektne delatnosti i redovno delovanje. Tako da mi svake godine normalno prijavljujemo projekte i šta ćemo raditi. I vezani smo i sa kulturnim društvima, pojedincima, plus ne samo sa njima, nego smo vezani i imamo odličnu saradnju i u regionu, znači sa društvima Slovenaca u regionu iz bivših republika, tako da to je već tradicionalno, znači mi ćemo sledeće godine proslaviti 25 godina od postojanja, tako da negujemo veoma, veoma lepe odnose i svake godine organizujemo, znači imamo jedan divan projekt koji se zove Moja domovina, znači tu je akcenat na poseti, gostujemo u Sloveniji u nekom gradu gde nas ugosti neka grupa ili kulturno društvo gde se predstavimo sa nekim recitalom ili pak učestvuju naše muzičke grupe, imamo mešoviti hor, imamo mušku pevačku grupu i tako da i žensku pevačku grupu skoro nastalo, tako da ansambl, tako da u zavisnosti od tematike se predstavljamo tamo i na nekim zajedničkim manifestacijama, plus ovo što sam pomenula, Moja domovina. Da, i sad koliko mi zapravo znamo, koliko i Slovenci i oni iz mešovitih brakova, ali i mi Novosađani, koliko mi zapravo znamo o Sloveniji danas? Naravno, naše generacije, kada je to bila neka zajednička država, ali tako, znali smo dosta i često smo i odlazili u Sloveniju na ekskurzije, ali tako. Koliko mi zapravo i koliko je potrebno i koliko se možda i time bavite da približite Sloveniju, evo sad konkretno, o Novosađanima, jer govorimo o vašem društvu Kredarica. To je upravo i naš posao da, između ostalog, i negovanje jezika i svoje kulture, jedan od ciljeva, skoro pa i najvažniji, pored svih ovih, je i povezivanje i predstavljanje slovenačke kulture, konkretno Novosađanima, odnosno Novosađanima i uopšte ovde na ovom prostoru. Negde mi je ostao u glavi podatak da je svojevremeno ambasador Republike Slovenije u Beogradu naveo da i turistična razmena sa Srbijom i Slovenije je da
više od polovina turistične razmene, znači turista što dolaze u Srbiju je zapravo iz Slovenije. Da. I mi kada gostuju, kada kod nas gostuju, evo sutra recimo gostuje jedna lutkarska grupa iz Slovenije, dolazi kod nas i biće naši gosti u domu sindikata, sa dečjom nekom predstavom, mi se onda potrudimo i da im pokažemo grad i da im predstavimo Novi Sad i naravno ispričamo neku istoriju. I tu se sve vreme prepleće ta istorija. Mislim, mnoge stvari, mi smo jako povezani zapravo, i Srbija i Slovenija, kroz istoriju smo jako povezani. Mnogi možda ne znaju da je tvorac, odnosno komponovao himnu Bože pravde Davorin Jenko. Jeste. I bista Davorina Jenka i Stevana Mokranjca stoje u parku Tivoli u Ljubljani. Da. Tako da, mislim, to je samo jedan od detalja i mnogi drugi, recimo naša prva kostumografka u pozorištu, Srpskom narodnom pozorištu, prva profesionalna kostumografka je bila Slovenka Stanislava Cerajatić, koja je preko 800 kostima napravila i za operu, i za pozorište, i za balet i skupila jako zavidnu zapravo zbirku kostima koji se i dan danas nalaze u fundusu pozorišta, Srpskog narodnog pozorišta. To su jako lepi ove detalje i vrlo važni podaci koje bi trebalo na neki način da približimo i onima koji ne znaju. I sada kada ste tu turističku razmenu spomenuli, nekako se stiče utisak da više Slovenci dolaze kod nas. Pa sad opet da ne spominjemo koronu, ali moramo, nažalost, da je spominjemo, valjda nećemo do godine, nadam se. Nekako je bila praksa poslednjih godina da mnogo Slovenaca dolazi na doček Nove godine. Pa možda je Beograd bio primamljiviji, ali dolaze, ja znam da dolaze i u Novi Sad. Dakle, imam utisak da više Slovenci dolaze kod nas. Možda je bolja zabava, možda je i jeftinije. Ima tu više razloga. Da li naši mladi odlaze u Sloveniju? Koji su razlozi? Mislim da, to znam sigurno da dolaze. Znači, u poslednjih 5 godina je veliko interesovanje za studije u Sloveniji, budući da su studije u Sloveniji još uvek besplatne i na osnovnim i na master studijama, što je retkost u Evropi. I pošto jezička barijera nije velika, jako puno, ima tu puno i agencije i na sajmovima obrazovanja se pojavljuju agencije koje promovišu i na kraju krajeva mi smo preneli i Kancelarija Vlade Republike Slovenije je održala jedno online predavanje koje smo i na svom Facebook profilu preneli upravo za studente iz Srbije, tako da je interesovanje u tom domenu veliko kod mladih. Mislim da i turistički, da ljudi poznaju skijaške centre, da poznaju te turistične, najpoznatije turistične tačke koje ste pomenuli u uvodu, tako da i normalnu i slovenačku obalu, tako da ja lično kada se nađem u Sloveniji primećujem registracije i Novog Sada i Beograda i drugih gradova i čujem mu jezik, a i nemojmo zaboraviti jako puno, ja mislim neki podatak da preko 50.000 živi samo iz Srbije u Sloveniji. Moram se pohvaliti da smo pomogli i pri pokretanju nastave na srpskom jeziku koje finansira Ministarstvo za obrazovanje Republike Srbije u Sloveniji i čak i jedna naša članica je učiteljica u Sloveniji i naša učiteljica Rut i Tatjana Bukvić učestvuju u zajedničkim projektima učiteljica koje rade u Sloveniji, koje predaju srpski jezik za učiteljice
potomke i srpsku decu tamo koje žive i ovi naši. Tako da imamo jako lepu saradnju sa njima. A moram da pomenem i Nacionalni savet. U okviru Nacionalnog saveta smo pokrenuli i nastavu slovenačkog jezika kao izbornog predmeta sa elementima kulture i u Novom Sadu u osnovnoj školi Vase Stajić. Naša članica, inače učiteljica, profesorka razredne nastave, podučava decu u državnoj školi. To vam je ono fakultativno, znači jezik nacionalne manjine, može se deca opredele i... Koliko je to lepo čuti ove što vi sada govorite, da se te veze viševekovne ne raskidaju i da drugačije, kada govorimo o tim srpsko-slovenačkim ili slovenačko-srpskim odnosima, drugačije govorimo, jer ima onih koji žele da se prisećaju neki drugi stvari, no o tome mi večeras nećemo pričati, neka to ostane nekim drugima koji ne žele da prihvate da mi ovde živimo na ovim prostorima zajedno i da smo povezani. I mi se ovde na televiziji Kanal 9 i trudimo da približimo te neke nacionalne zajednice, kako ja kažem, da upoznamo bolje naše komšije. I mislim da je ovo prava prilika i nije prvi put, jel tako, da gostujete na televiziji Kanal 9, ali uvek ima još nešto da se doda i nešto da se kaže, da približimo i naše drage Slovence, a i vaše društvo. Ja sam u uvodu spomenula da se mi prisećamo, jel tako, tih nekih starijih rock grupa, pevača, pa opet pre nego što će se uključiti kamere, zajedno smo se prisetile fantastične slovenačke grupe Siddharta. Verujem da mnogi, mislim da Novosađani znaju, Siddharta je dva puta gostovala na Exitu i mislim da su Novosađani bili oduševljeni. Eto, ja bih volila, prije to je moja želja, da li možemo nešto zajedničkim snagama da uradimo, da ponovo dovedemo Siddhartu u Novi Sad. Ja verujem da, mislim, mi kao društvo, mislim, možemo da pomognemo, ali mislim da je to posao nekih drugih organizacija i organizatora koji se bave na mnogo profesionalnijem nivou nego mi koji, eto, više dajemo akcenat na kulturi, obrazovanju i učenju jezika, ali u svakom slučaju podržavam tu razmenu, a mislim... Jer na taj način mladi će se tako zainteresovati, aha, čekaj, to su Slovenci. Mislim da postoji razmena, da su i neki novosadski bendovi, zahvaljujući toj razmeni, već sada ove dve godine, mislim, tog vakuma ne bi mogla da, ali mi je poznato da i grupe iz Novog Sada i okoline gostuju u Sloveniji, da. U Sloveniji na neki način ta vrsta muzika još uvek ima popularnost i, kako da kažem, ima i publiku, tako da su, ja mislim da su svi i ti neki poznati rock bendovi iz Srbije, iz Novog Sada i uopšteno gostovali i rado dolaze, odnosno rado... Odlaze i ja znam da Slovenci rado dolaze ovde, pa i Zoran Predin imao nekoliko koncerta. Grupa Anavrin je pre 11 godina, čini mi se 2010, imala koncert u Crnoj kući, tako da eto, nadamo se da dolaze neki bolji dani i da ćemo imati više prilike da eto, i mi odlazimo tamo i da ovde ugostimo neke slovenačke i grupe i pevače. Ono što isto mislim da bi možda bilo zanimljivo da večeras spomenemo i pretpostavljam da to neke ili već koji broj ljudi zanima, Slovenija je članica Evropske unije. Koliko ima zainteresovanih za dobijanje pasoša Slovenije i kakva je zapravo procedura? Pa procedura je u principu... Naši Slovenci ili potomci Slovenaca koji žive ovde po zakonu o
po rodu, mi to zovemo, po rođenju, imaju pravo do drugog kolena da dobiju državljanstvo i naravno da su člani slovenačke, odnosno da su upisani u posebni birački spisak slovenačke manjine, time pokazuju zainteresovanost, bar da to nije uslov i normalno da su članovi nekog slovenačkog udruženja u Srbiji, da, kako da kažem, da pokazuju da su zainteresovani za negovanje kulture i dolaze na nastavu, tako da u tom pogledu mogu da apliciraju za državljanstvo. Mislim da to nije težak proces i postupak, tako da mi kao društvo dosta u tome pomažemo i vrlo smo uspešni u tome što se tiče pomaganja oko procedure i oko dokumentacije koje treba da prikupe. Ono što nas takođe zanima, koliko imate podršku grada Novog Sada u svemu ovome što radite? I morala bi pohvaliti, znači, gradska uprava za kulturu i grad Novi Sad, mislim, sve vreme našeg postojanja, i to je već kroz 25 godina, imamo jako dobru saradnju i podržavaju i sve naše manifestacije i finansijski podržava Gradska uprava za kulturu i normalno i gradonačelnik i svi koji se nalaze u tim institucijama i normalno i pokrajina, znači pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, upravo propise i nacionalne manjine i zajednice i sa njima imamo saradnju, normalno kroz projektnu delatnost, prijavljujemo neke projekte koje su, recimo, mislim, mi ne preterujemo, dobili smo i pohvale da smo vrlo razumni i realni u svojim očekivanjima i prohtevima, tako da ono što smatramo da bi, možda ne samo zbog finansijskog, nego i da neki način ta podrška koja se kroz to pokazuje, da se prepozna, to nama puno znači. Znači, to nam bude i u neku čast da smo tu prepoznati, tako da tu svake godine imamo lepu saradnju sa njima. U jednom momentu ste spomenuli Nacionalni savet. Kako funkcioniše? Da li ima nekih problema? Nacionalni savet, mi smo konstituisali se u obliku Nacionalnog saveta, ja sam konkretno i članica Nacionalnog saveta, već u drugom mandatu i članica Odbora za obrazovanje. Funkcioniše odlično. Imamo lepu saradnju, pošto brojčano smo negde slični češkoj nacionalnoj manjini, tako da imamo i neki sporazum s njima, sarađujemo, jer tu imate neke od uslova i po brojnosti koliko Slovenaca konkretno je upisano u posebni birački spisak, tako da je to negde, ta brojka je negde oko 5000 je prijavljenih, s tim da recimo u društvima Slovenaca Sava, koje je najveće i naše, Sava Beograd i naše, to su najbrojne društva, tu ima već skoro po 2000 članova, ali budući da kod nas nisu samo Slovenci, to je onda relativna brojka, tako da mi tu isto Nacionalni savet pomaže isto kroz projektnu delatnost neke veće projekte, tu bi pomenula zbornik, odnosno publikaciju Slovenika, koja izlazi dvojezično na srpskom i slovenačkom i to je već onako malo stručnija publikacija. Svake godine dva puta godišnje izlazi i ima određene teme, da li je to kultura, da li su to migracije, da li je to neka saradnja, tako da to. I evo sada je u toku su dani slovenačkog filma u Beogradu. To sam htjela malo opet da kažem, pa smo otišli, da li postoji mogućnost da mi u Novom Sadu vidimo? Imamo mi svake godine saradnju, tu bi se zahvalila i Kulturnom centru i osobno i Đorđe Tukačanskom. Mislim, svake godine na Euro Im festivalu, koji će isto biti, ja mislim, sad ovaj vikend, i filmovi iz tog festivala slovenačkog filma iz Beograda su na
programu. Da, da, da. I u Novom Sadu, u Kulturnom centru. Jer upravo kad sam se spremala večera za vaše gostovanje, videla sam da je jednu objavu da su dani slovenačkog filma. Tako da mi smo u tome partneri. Naravno, tu je, mislim, autor projekta je Drago Zupanc iz Nacionalnog saveta i iz Društva Slovenaca Sava i svake godine, mislim, Đorđe i on se već unapred dogovaraju, oni su filmofili i stručnjaci u tome, tako da, kažem, sa Kulturnim centrom imamo isto jako lijepu saradnju, mnoge manifestacije, ova veće slovenačke poezije, već tradicionalno u Kulturnom centru grada Novog Sada, sinagoga i tekako, muzička omladina Novog Sada, jevrejska opština, koja uvek izlazi u susret, jel tako? Ma da. Gde bi bili ti koncerti? Ne. A da kažem i da svi gostujući, znači te neke 2019. godine smo imali iz Slovenije, iz slovenačke manjine iz Italije, smo imali gostovanje velikog hora, oduševljeni su svi koji dođu, sve grupe. Akustikom, jel tako, da. Odlično, da, akustika. Da, u sinagogi, da. Evo, opet spominjem nas starije, prisjećamo se tih naših jugoslovenskih, ali filmova koji su bili na slovenačkom jeziku i svi tih divnih slovenačkih glumaca. Zaista bi bilo lepo da budemo u prilici da vidimo i novije ostvarenja slovenačke kinematografije. Da, svake godine, to samo kažem, nekako to možda prođe ispod... Možda nije dovoljno reklamirano, da. Pa možda i to, a bude, znate kako, Novi Sad, mislim, Novi Sad je veliki grad i jako puno ima dešavanja. Vi znate da u Novom Sadu ima jako puno kulturnih ustanova, kulture, gde se dnevno smenjuju dešavanja, tako da nekad kada nešto organizuje neko društvo Slovenaca, možda to ljudi ne primete u tom... u toj meri kao što bi možda bilo, ali budu tu kvalitetni filmovi, budu i neki starinski filmovi, moderni, noviji filmovi, kratki filmovi, tako da valja pogledati. I dokumentarni, opet, spomenula sam da sam ja bila u prilici da u vašem društvu pogledam divan dokumentarni film Aleksandrinke. Da. Opet razmišljamo o akcentovanju. Zanimljiva priča, da. Da, zanimljiva priča o ženama iz Slovenije koje su odlazile na rad u Egipat. Bilo bi lepo da to možemo negde da pogledamo, ne samo oni koji su pohađali časove slovenačkog. Ja bih sada da uključim gledaoce, ako nemate ništa protiv. Znate da je kod nas tako praksa i da vole naši gledaoci da se uključuju. Tema je jako lepa i gošća je vrlo zanimljiva. Ja sam odlučila da večeras ne govorimo o politici. Mnogo je nekih stvari iz politike o kojima bi možda trebalo večeras govoriti, ali bit će vremena, govorit ćemo o tome. Ovo su lepe priče. Mislim da bi možda i vi mogli nešto da nam kažete, da postavite neko pitanje, da možda kažete koja je vaša asocijacija kada se spomene Slovenija ili Slovenci. Broj telefona ću ipak reći za one koji su možda zaboravili, 021-522-733. Ja sam, eto, spomenula neke sportiste, neke pevače, neke glumce, Ratka Polića, da li sam spomenula ili ne, sad više i ne znam koga sam sve spomenula. Pre nego što se uključi, obično se uključuju kad su političke teme, ali ja se nadam da ćemo imati večeras i uključenja gledalaca. Kakvi su vam planovi? Da li već imate neki program za naredni period? Pa svake godine bude i nešto novo, a budu i neke tradicionalne manifestacije koje sam pomenula, to su Dani kulture, to je Moja domovina, gostovanje u Sloveniji, to su neka gostovanja gde ugošćavamo, što sam rekla, i pozorišne grupe. Naši članovi jako lepo reaguju na pozorišne lutkarske predstave i tako da i u tom smislu smo...
planiramo i mislim da nas je korona malo usporila jer smo već imali i ideje da se povežemo i sa Slovencima iz njihovog okruženja, to da. Su koroški Slovenci, Slovenci iz Italije, to smo već krenuli, Slovenci iz Mađarske, to nam Subotica odrađuje, tako da u tom smislu smo zainteresovani i za prekograničnu saradnju i normalno i pošto imate i društvo Slovenaca i svugde po Evropi isto se uči tako jezik kao što je Rut kod nas, tako imate i u gradovima Evrope gde žive Slovenci, isto verovatno zbog posla ili drugih stvari. Imate čak i u Pekingu se slovenački uči, to možda gledalci ne znaju. Da, i u Kairu imate udruženje Društvo Slovenaca, upravo su tamo potomci tih Aleksandrinke koji su ostali, neki su se vratili, neki su ostali, tako da u svakom pogledu saradnja i negovanje jezika, humanitarne stvari, ako postoji potreba za tim, možda širenje, možda da lociramo i neke naše potomke Slovence koji su koji imaju već zavidne karijere, da ih okupimo u neku fondaciju ili u neku udruženje gde bi njima dali prednost da ne bude samo što kažu da sviramo s harmonikom, pevamo s horom, nego nešto malo i sofisticiranije, malo na nekom većem nivou, mada, kažem, te stvari profesionalno odrađuju već neki drugi, tako da ostajemo tu da, eto, animiramo članstvo i sve zainteresovane u Novom Sadu da uče s nama jezik, da dolaze na naše priredbe. Nadamo se da će se ovo usporiti, da će ove mere i da će ovi uslovi biti u sledećoj godini optimistično, ja sam optimista, biti bolji, da, jer kao što stalno govorim za ove dve godine, mi se zovemo društvo Slovenaca, a kada u društvu nema druženja zbog lockdowna ili zbog raznih mera, onda smo mi jako zdesetkani i jako smo pogođeni time. I kako se zove, ali opet dosta nam je i članstva koji su u godinama, koji su u nekim rizičnim grupama i gledali smo da sačuvamo živote i zdravlje pre svega, tako da tu smo se trudili da poslušamo i da se ravnamo po merama koje su nam bile zadate. Decembar je mesec praznika, sad u ponedeljak je bio Mikulaš, jer Slovenci kažu Mikulaš. Miklauš, da, tradicionalno, da, tradicionalno obdarujemo decu sa poklonima Miklauža, tako da i to će biti jedna od tema do kraja godine. Praznici, na neki način je li tako obeležavate Božić? Da, imamo, mislim da već znamo da imali smo sad pauzu prošle godine i da će biti u Novosadskoj katedrali crkvi ime Marijino je najavljena i misa Božićna, bit će 27. decembra, koju će darovati monsignor metropolit beograjski, gospodin Stanislav Hočevar. Još ne znamo termin, to je u dogovoru, još vidjet ćemo negde u popodnevnim časovima, to je misa na slovenačkom jeziku tradicionalno i učestvuje mešoviti hor sa programom u skladu sa temom, što bi je rekla. I ono što me posebno zanima, mene lično, eto, možda i druge, mi smo u školi učili divne slovenačke pesnike i književnike Otana Župančića, Sankara, koga smo ispomenuli kao društvo, je li tako, u Sarajevu se zove. Da li imate informaciju koliko je danas zastupljeno slovenačkih književnika u obrazovanju Srbije? Ja, na primjer, ne znam, evo, čisto sad mi je, dok smo razgovarali, palo na pamet, da li deca danas mogu da čitaju divne pesme u Cicibanu
Otona Župančića ili pripovetke Ivana Cankara? Ne znam, nešto smo sarađivali sa Zmajevim dečjim igrama gde je gospođa se interesovala za slovenačke basne, pošto oni objavljuju neke publikacije gde skupljaju basne iz, mislim, ne samo iz regiona, odnosno iz susednjih država, nego iz celog sveta. Tako da možda je to pitanje, možda neki gledalac zna. Da, možda zna neko, da. Ili možda evo, je to pitanje. Evo, ja ću pokušati pitanje, da istražim, da. Možda da. Je to pitanje, imate na Filološkom fakultetu u Beogradu, imate odeljenje za jugoslovensku književnost i tamo vodi doktorica Maja Đukanović, tako da može da se studira i slovenački jezik. Mislim da postoji i u okviru i na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, u okviru ovih jugoslovenske književnosti nešto o tome, a u srednjim školama, gimnazijama, osnovnima, to ne znam. Da li su u programima slovenački pisci? U osnovnoj školi na nivou nižih razreda to što se uči, to je usvojila i program, usvojilo Ministarstvo obrazovanja Republike Srbije, što smo mi dali. To je više, kažem, to je neki niži nivo, tako da tu su još uvek na nivou pesmica ili osnovni taj rečnik. Da, htela bi da pomenem i svake godine učestvujemo i u projektu u Potrošnjama na Štrandu gde se promovišu jezici nacionalnih manjina. Leti je to, tako da i tamo preko Nacionalnog saveta i naše društvo svake godine učestvuje, pomažemo oko toga. To je neki osnovni rečnik gde se deca upoznaju sa jezicima nacionalnih manjina i to posle može da bude uvod i za učenje malo uzbiljnije jezika. Tako da stvarno to ne znam. Mi smo učili, kad sam ja išla u školu, davno je to bilo. Poznajemo srpske autore, tako da verovatno i vi u vašoj generaciji ste učili. Evo imamo još neke i ulice, nekih slovenačkih pisaca, pesnika, tako da ostaje na tome, ne znam. Imala sam priliku da ugostim baš lično jednu studentkinju iz Slovenije koja je studirala južnoslovenske jezike na Filozofskom fakultetu u Sloveniji i bila je tu na tri nedelje na kursu srpskog jezika. To je bilo jako lepo i na kraju su imali i priredbu na koju nas je pozvala, tako da saradnje ima. I saradnje ima i sa drugim fakultetima, mislim da Fakultet tehničkih nauka, Departma za turizam jako dobro sarađuje sa fakultetima u Sloveniji. Često nam se jave, u društvu svrate profesori koji su gostujući na Novosadskom univerzitetu, tako da to nas posebno raduje kada dođu. Tako da ima i preko ovog preko tih studentskih razmena da dolaze, budu tu. Tako da i lektorica recimo na Filološkom fakultetu je bila na razmeni, čak i jedno vreme provela u Novom Sadu, sad je u Beogradu i Slovenije i tu je i ostala, trenutno je lektorica na Filološkom fakultetu. Kakva je saradnja sa ostalim udruženjima, društvima nacionalnih manjina u Vojvodini? Sad ste malo pre spomenuli da... Mi smo članovi, naš nacionalni savet je član i koordinacije nacionalnih manjina, tako da odlična je saradnja. S tim da kažem sada, ove zadnje dve godine su sastanci često bili virtuelni, odnosno online zbog svega toga, tako da, ali radujemo se, učestvujemo u svim tim telima koje se bave unapređivanjem nacionalnih manjina. Mislim da, evo, dali smo večeras neki doprinos da se još bolje upoznamo, mada evo,
televizija Kanal 9 već godinama prati sve što se dešava i u vašem društvu. Mislim da smo snimili i ovaj koncert poslednji. Jeste, ja nisam bila tu, ali mislim da su kolege to odradile. Snimljen je koncert i da ćemo imati priliku to da vidimo. Kanal 9 svake godine, tradicionalno, i druge televizijske lokalne stanice, ali nekako sa Kanalom 9 je ispalo da tradicionalno učestvujemo i tradicionalno nas pozivate, dolaze i da snime naše dešavanja, tako da, eto, tom prilikom se i ime predsjednika društva Đorđa Veselinova i svih naših članova zahvaljujem na saradnji. Eto, i mi se zahvaljujemo vama, pre svega vama, što ste večeras bili gošća u ovoj emisiji. Nadam se da ćemo imati priliku da i dalje dobro sarađujemo, da tu nećemo ništa ni menjati, ni kvariti. Tu smo da se upoznajemo i da našim gledaocima, ne samo u Novom Sadu, nas gledaju i širom Srbije, približimo naše komšije Slovence i društvo Kredarica. Hvala još jednom što ste večeras bili gošća u ovoj emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, evo, bio je ovo zanimljiv, bar za mene, pretpostavljam i za vas koji ste nas gledali, ali možda niste imali pitanje, niste mogli da se setite šta bi nas pitali, jer smo baš dosta toga rekla večeras gospođa Ajduković i ja. Samo da najavim, sutra emisiju gledajte, naravno, televiziju Kanal 9 i Otvoreni ekran. Ja ću se sa vama videti utorak, a možda i u subotu sa nekima od vas. Laku noć!